jer ja idem ispod duge, ne treba da zoveš dva put me. I ja žurim, nikad nisam spora, svima da vam sad pomognem. Lesi. Lovokradice u parku. Pogledaj, tamo je jelen. Da li si ga videla? Šta je to? Gumica za kosu. Ups, izvini. Prelepo je ovde gore. Divno je. Da li si vidjela losa? Gde? Wow! Baš čudno. Sačekajte me ovde. Važi? Otišli su u žurbi. Bolje da kažem tati. Pobegli su kada su te videli. Videla sam njihov kamionet. Sigurno nešto nameravaju. Pogledaj! Meče! To objašnjava zašto su otišli u žurbi. Možeš da upadneš u ozbiljnu nevolju ako loviš životinje u parku. Znaju da smo ih videli. Neće se vratiti. Hej, u redu je. Sve će biti u redu. Zoe, budi pažljiva. Da, to je moja Zoe. Misliš li da je povređeno? Ne, ali odvedimo ga na kliniku da ga tvoja mama pregleda. Divno! Wow, to je bilo brzo. Bio je gladan, ali sada izgleda dobro. Šta misliš, gde mu je mama? Ovog mališu su uhvatili verovatno daleko odavde. Žele da budu što dalje od njegove mame. Znači ona ga tamo negde traži? Moramo da je pronađemo. Ako je napolju, naći će ga. Ali ako nije, moramo da budemo sigurni da može da opstane sam. Šta da radimo? Dajte mu hranu i pobrinite se da nauči da jede sam. Hoćete šta? Šta? Sve bobice koje imate. Hranite vojsku? Ne, meče grizlija. Zoe i njen tata su ga našli u šumi. Sutra ga vraćamo tamo gore i puštamo ga. Ali moramo da mu nađemo nešto za jelo. Onda su vam potrebne trešnje. I to mnogo njih. Hajde, uzmite ih sve. Izvinite, gospodine, hoćete to da kupite? Gospodine! Ne, idem ja sada. Pogodi šta? Našao sam naše meče. Možemo li da ga uzmemo nazad? Da, deca će da ga donesu pravo do nas. Čim ga ostave, pokupit ćemo ga. Kao kad naručimo picu. Ko je bio taj momak? Ne znam, ali namirisala sam taj miris ranije u lovačkom kampu.
Šta su to lovci? Oni love životinje za prodaju. O, ne! Da li pokušavaju tebe da uhvate? Mislim da ne. Oni obično love, znaš, posebne životinje. Lesi, hajde, devojko. Moram da idem, Bife. Vidimo se. Lesi je najposebniji pas ikada. Moram nešto da uradim ili će lovci da uhvate Lesi. Neko će da ukrade Lesi? Da, video sam ga. Izgledao je zlobno. Mora da se sakrije. Ona misli da ne treba. Ali mora. Onda ne možemo ništa da uradimo. Ne možemo da dozvolimo da neko ukrade Lesi. Vi ne možete ništa da uradite jer niste pametni kao ja. Jedini način da spasimo Lesi jeste da je mi sami ukrademo. Ne razumem. Pa naravno da ne razumeš. Slušajte me. Stvarno mu se sviđa Lesi. Šta je bilo, dušo? Imam čudan osjećaj. Mislim da ne treba da ga pustimo. On je grizli, Zoji. Mora da bude u divljini. Znam da je samo meče, ali moramo da ga pustimo da ide svojim putem. I da se nadamo najboljem. Valjda. U pomoć! U pomoć! Hej! Šta je bilo? Da li si dobro? Moraš da dođeš u ambar. Tamo je neka grozna, stvar. Da, stvar u ambaru. Grozna je. Grozna! Hajde! U redu. Ovuda! Evo ovde! Brzo, u skladište! Užasno je i samo nas ti možeš spasiti, Lesi. Moraš da uđeš u skladište i spasiš nas. Dobro, idem. Eno tamo. Hej, drugari? Žao mi je, Lesi, ali ne smemo da dozvolimo da te ukradu lovci. Lesi, nemoj da se ljutiš, važi. Da me ukradu lovci? Ne brini, potpuno te razumem. Samo želite da me zaštitite. Dok vi čuvate vrata, ja ću mirno da sedim ovde dok ne bude bezbedno da izađem. Važi? Važi. Nećete ni da me čujete, ali ne brinite, ovde sam. U redu. Vreme je da ga pustimo. Budi oprezan. Ne brini. Znam da je tvoja mama tamo negde. Sada treba da krenem. I sigurna si da su se lovci vratili?
Sigurna sam da je to Lesi htela da mi kaže kada je stavila šape na prozor. Da li si videla njihov kamionet? Ne, ali imam čudan osjećaj ceo dan. Mislim da to nije dovoljno. Znam, i mama je rekla da treba da pustimo Meče da se samo snađe. Neće da se vrati po njega samo zato što se ja osjećam čudno. Osjećaš se čudno, a Lesi ti je poslala tajni znak? Znam da zvuči blesavo, ali tom Mečetu treba naša pomoć. Prosto znam. Ako zvuči blesavo, znam gde treba da idemo. Hajde! Naravno, meni to ima smisla. I ne volim lovce, nikada i nisam. Mislite da možemo da spasimo Meče? Da, ako imate veliki kavez i... imate li diskove sa zvucima iz prirode? Naravno, imamo pljusak i zavijanje vukova. Razumem. Kako uhvatiti lovca? Pomoću veoma velike zamke. U redu. Uradimo to. Pokazat ću vam na mapi, važi? Dakle, vodopad je oko 6 kilometara uz stazu. Dobro. A koliko nam treba do tamo? Gospodine? Gospodine? Izvinite me na čas. Ej, da li znaš gde su ti roditelji? Ne brini, naći ćemo ih, obećavam. U redu, gospođo Li, sve je istovareno. Znate, ako želite da idete kući, moj telefon radi. Pa možemo da pozovemo tatu ako uhvatimo tog čoveka. Nema šanse. Naši roditelji bi se naljutili ako bih vas ostavila ovde same. Parkirat ću se iza onog drveća i pazit ću na sve. Poneo si CD player? Da. Odlično. Stiže jedan besni grizli. Ovo predugo traje. Da li si sigurna za taj čudni osjećaj? Da, i Lesi nazivaš lažovom. Ne, samo mislim da bi ti momci do sada došli da su tamo negde. To je on. Šta to? Ej, Moj si. šta je ovo? Jao! Hej, ti! Otvori vrata! Ne mogu da verujem. Uspela si. Ej, ne radi to! Gde je Meče? Hej, ajde! Blesava si! Bobe, pomozi mi! Neka blesava devojčica me zarobila! Bobe! Bob? Ko je Bob? To sam ja. Dolazim, druže. Šta sada da radimo? Bežimo. Izvadi me odavde! I nemojte ponovo da se vas video. A gde tačno idemo? U njihov kamp. Ako su uhvatili Meče, ono će tamo biti. Hajde, devojko. Gde je Meče? Kakvo
to dete dovuče kavez u sred šume i stavi unutra CD player samo da bi mene namučilo. Možda su hteli nazad svoje meče. Zaboravi, to je naše meče. Ha? Lesi, uspela si! Zdravo, dečko. I meni je drago što vidim tebe. Hajde da te izvadimo odatle. A? Možeš li ovo da otključaš? Naravno. Odlično! Hajde, slobodan si! Ne tamo! Hajde! Beži odavde! Požuri! Dolaze lovci! O? Ha? Sklonite se od našeg mečeta. On nije vaše meče! Nije ničije meče! Da se kladimo. Hej, šta to radite? Prestanite! Da li ste blesavi? Šta hoćete? O, ko ste vi? Samo stara dama koja ne voli lovce. I zvanična pobednica rodea. O ne! Lesi! O ne!
ovde. Tako si hrabra, jel znaš? Zoji! Ovamo, tata! Da li je to bio... Grizli, da! Naše meče je sa svojom mamom. O, čoveče. Dobro smo, tata. Kako si znao da smo ovde? Odvezli ste se sa gospođom Li velikim kavezom. Nije bilo teško zaključiti kuda ste krenuli. Nismo uhvatili lovce. Da se kladimo? Uhvatio si ih? O, nisam ja. Žedan sam. Mogu li da dobijem malo vode? Ne. Hej! Koliko dugo moram ovo da radim? Stražari to rade, video sam. Znam, video si to na televiziji. Lesi, veoma si tiha. Nisi ljuta, zar ne? Lesi, hej! Lesi! Lesi! Žao nam je. Zbog čega? Spasili ste me od lovaca. Da nije bilo vas, ko zna u kakvu bih nevolju upala. Da li je sada bezbedno? Nego šta? Oni su uhvatili lovce, sada je sve u redu. Kako ona to zna? Ona zna sve. Za Minimax produkcija Studio.